ce... Dragana, Dragana, da. Dai cover tu o toi malului. Cover tu, da. Evo, sad ćemo da se... Ajde, to, ovo, ovo, mali da mi sedi tamo kod adze. E, tako, to, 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 to. Nije na odmet, samo moment. Ajde, dajte, mali, pomeri, neka on, hoće da se vidi on. E, tako, to, to, da se vidite svi. Dragane. Samo malo polako. A daj nekom drugom, ovom momku što si kamerom snima, neka snimi. Daži, daži, ovaj.